Ono što je nama takođe važno kao jedan stručni deo poslova, a to je sređivanje depoa nakon ugrađivanja klizne police. Pokušat ćemo da naš fond slika sredimo u ovim policama i da to bude zaista zaštićeno po svim muzeološkim principima. Mi za sada, ono koliko imamo, taj broj slika negde se kreće već blizu 500 tih jedinica, mi ćemo pokušati da ih sredimo u postojećoj ovoj klizećoj polici. Ukoliko nedostaje još jedna, pokušat ćemo da realizujemo još jednu policu, da ukupno naš fond bude sređen. Imaćemo problem sa prijemnim depom, dakle, izložbe koje nam dolaze, moramo negde da ih odložimo. Ovo će biti muzeološki i stručno sređeno, kao što i to vrlo brzo. Mi smo već krenuli sa tim, dakle, nadam se da će do leta sve to biti gotovo, ali ostaće problem tog prijemnog depoa. Postoji neka mogućnost, ukoliko postoji raspoloženje i volja da se to učini, da u nastavku tog depoa dobijemo još jedan manji prostor koji će biti prijemni kad nam stižu izložbe, kad odlažemo, da upravo ne bi remetili ovaj deo koji mora da ima svoje, da kažem, uslove, a to su i vlažnost i svetlost i, dakle, prostor mora da bude adaptiran za čuvanje tih slika i grafika, a prijemni depo je nešto što, znači, svakodnevno dolazi, odlazi i nadam se da ćemo i to moći da rešimo prilikom restauracije čitavog objekta Doma vojske, da u tom nekom delu dobijemo i budemo sagledani sa još jednim manjim delom, da ćemo zaista, kad stigne kamion sa izložbom, da imamo gde to da odložimo do početka i do realizacije izložbe. I to je jako bitno. Sve ostalo smo do sada na neki način adaptirali. Galerija ima zaista divne uslove i za ponos i gradu, s obzirom da posle Beograda i Niša, ja mislim da naša galerija ima izvanredne uslove i zaista svi koji dođu, oni odlaze zadovoljni.